Sad će to torbice da sredi, ajde. Aj, molim te, molim sam. Kakva noć, ludilo u nama, kakva noć. Dobro jutro, krećemo na novi put. Radi! Ovog puta Bosna i Hercegovina. A pada kisa, odvratno je vreme. Da bi spokpin deti babu. Do, ja, znači ne volim vožnju po Beogradu. Ali ako nešto ne volim vožnju po Beogradu, po kiši. Zašto, zašto su ove rupe? Jebote, gledaj napred! Vratim se. Hvala, izvini. Gledaj napred! Ovo da ne dohvati. Ojde mi kod. Dva prsta sam ovo. Dva prsta. Jebaću ti sunce. Da se saviju ta dva. Neće, nema struje. Daj. Ajdu mat, pršu pitku, mater govno. Evo putujemo, evo ušli u međuvođe, da, evo izašli iz međuvođe. Kad smo išli na turneju za Hrvatsku, ja sam imao problem sa mokrenje, a sad Mališa ima problem. Stigli smo u Prijedor, jedna lepa vožica od 4 sata. Jao, koleno mi. Ej, Srki. Srki. Ej. Si zaspao, brate? Joj, ajmo kući. Pa šta je sad? A ja? Ej, a ja? Okej. U Beogradu ima neki koji su pratili, ali su već bili upozorovani, ne razumemo to, zato što se radi o nekom mlađaru koji je došao u Suboticu. Treba se vozimo zajedno i ja treba trpim taj luk. Mirza i prskalica da prska! Vidi Mikaš kad Olman pije kako! Hvala je povrlo! Uslovi za vožnju idealni. Rasna. Tamo put, ravan gdje možemo da vozimo i onda vare na put. Pozite po ograničenju, a evo šta su... Šta je ovo? Stižemo u Mostar. Zato što mi je dosta više vožnje. Je se nar kaže ovdje? Šipak. Šipak, ali da li imaš isto, ali da. Pa ja, šipak je... Ono malo, a nar je baš ono južno voće. Vidiš šta je love, vidiš šta je dukata zlatnih. Alman, on je gore, on je gore, sjedi njega bodo kurcu. Pa da, zvezda.
Treba da osposobimo samo mesto za parking, sad će to torbice da sredi, ajde. Samo. E sad. Korona, kakva korona, vidi ovo. Daj plavu ovu. Svaka čast, dečko. Ok, pita žebota svić. E, ja stvarno se dobio. Pa plava, kako se zove ovo? Bože, ovo. Nije. Fina. Divan pogled nama na stari Mostarski most u Mostaru. Ja vi vidite. Da vidit ću. Evo baš sad. Ne, sad. Ne, ne. Evo sad. Nije, ja više ne smem voditi. Aj, aj. Kines, kines, kines. Jako smo bili gladi. Nismo stigli da snijemo, prosto da bi bilo okej, okay, ovo nikad ne zanima. Ali evo, šta je bilo? Vruća jagnjetina, sad si išla. Restoran Sedmica, da znate. Kada idete iz Konjica, onda je s desne strane, pre Jabolica. Kada idete iz Mostara, onda je posle Jabolica s leve strane. Oran Čeća, sviđa se, dobro, dobro. Mi smo zajedno u srednju školu. Opa! Stigne Puljevci u Konjica. Su doneli virus. Ovo je virus. Otvor na Konjica. Dečko! Alo! Ajde! Ustaj, ustaj, ajde! Ajde, idemo, radimo, nastupamo! E, znači, tamo sam i pola nakušao. I ostala stranja! E, da. Ljudi su stoka, ja ovdje da vam kažem. Ljudi su takva gama. Celu reku je smeće, plastika. Jep. Svima vama koji bacate u reku, da Bog da se udavili u plastici, mater vama. Vidi ovo lepotu. Osam je. Aha, še sad ti vožnje. Stigo smo kući. Kuća, kuću, kuća, kuću, kući. Kad ćeš doći, mama će te tući. Brada mi porasla. Krenuli jutros. E, a druga stvar je, prešli smo od ovog momenta, imamo do stana, možda još kilometar. Koji kilometar je ono? Prešli smo ukupno 2250. Bogam. 2200 kilometara, 6 nastupa. 7 dana. Sajan dana, malo piva, malo spavanja, dosta podvršnjaka i ako smo jeli jednom na dan, a? Stigli smo, Hotel Srbija, tu smo. E, aj čao!